Ana, hvala najlepše. Veljko Nestorović, urednik u listu Alo, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I Nedeljko Todorović, ne znam zašto se uvijek nasmijem kad vas najavim. Dobro, dobar dan. Dobar dan. Nasmijem se što prvo u hodniku što vas pitamo, da li nam donosite proleće ili zimu ili jesen? Šta nas očekuje ovih dana? Više, evo, jutro smo izašli, da nas kažete do 14 stepeni. Dakle, pa dobro, liči na prolećno vreme. Čekaj, je mogo da nas zadeći onaj sneg sa Peštarske visoravni? Danas je to zadesilo, to je visilo o koncu. Pa, ne mogu kažem na sreću, zavisi kako je ko posmatrao, ali u svakom slučaju ovdje u Vojvodini, Beogradu, istočne Srbije palo dosta kiše. Dobro, Duva je najveći, skoro nije tako vetar Duva kao... Nije. Pa dešava se to, mada ne tako često. Više je ta letnja situacija, tako kad naglo dođe do promjene vremena, mada se događa to i zimi. Ali temperatura je, na primjer, u Beogradu dok je padala ona kiša, bila svega stepen 2 iznad nule. Znači, malo je falilo pa da ta kiša bude sneg. E sad, u brdima i u planinama je to bio čisti sneg i uz onaj silni olujni žestoki vetar, normalno kad je sneg suv i negativna temperatura, da će pored palog snega da bude i nanosa i jak vetar. Meštani znaju i putari znaju tačno na lokalitete gde se to stvara, tako da... Dobro, mi smo se malo našalili sa vama da vi jeste pustili sneg, ali niste ga dobro rasporedili, nego je sve bilo na jednom. Ne. Da li ste, niste Beograd upravo? Ne. Pa dobro, Beograd smo spomenuli u višim delovima grada. Hoće li biti snega? Čekaj, da li istina da je padao Košutnjak, Avala, ali nije silazio u grad? U centru nije padao, Novi Beograd nije padao, padao je u Košutnjaku, u Banjici i Zvezdari, a na Avali ga je bilo 10 cm. I više ga nema? Mislite, do kraja zime? Ne znam, evo pitam vas. Za 1. maj. Šta se stvarno dešava? Kažu od srede opet ponovo sneg. Neće, u planinama. Nema. Znači, narednih 10 dana, bar 10 dana, nema snega u nižnjem. Ne, danas je sunčan dan. Pa nije baš sunčan, možda negde na jugu. Mi kad smo dolazili, već ima oblaka, ali se sprema kiša. Večera, znači, na primjer, u Beogradu negde posle 8 sati. Kiša, ali neće biti kiša. Biće dobra kiša, cela noć kišovita, jutro, sutra kišovito. Temperatura u manjem padu za nekoliko stepeni, ne toliko drastično da bi zapretio sneg. Sneg samo u višem planu. Neće biti poledice i toga? Ne. Ostaje toplo ove sedmice, samo što će temperatura biti nekoliko stepeni niža nego danas, na primjer. Ako danas izgura 14-15, to znači od sutra pa do subota negde 10, 11, 9, 8 stepeni, ona maksimalna. Noć je na oko 2, 3, 4 stepeni. A dokle ćemo trpeti ove temperaturne oscilacije? Dokle ćeš ti protiv snega da govoriš? Ja ne govorim, ja navijam za sneg. Dobro. Ja ne trpim ove temperature. Ovo je prijatno. Ovo je prijatno. Ne, nema kakve. Pa bolje nego da je neki minus. Žešće, ipak ovo prijatno. Dobro, deci fali, evo, raspusti. Oni kažu kakav zimski raspust, nema snega. Da, da. Kako su tvoje deca posljednji put videla sneg? Na Kopaoniku, kako su više na rekreativnu nastavu. Molim, lepo, dosta. Oni su se grudbali, znači... Oni jesu, ja nisam videla. Dosta za uvijek. Dosta za šara, tako. Prošle godine u Beogradu bilo 39 cm snega. I tako kad malo šaramo, vidimo manje pa više. 72. ovaj, izvinam se, 2012. ga je bilo 53, pa je malo nazad i tako dalje. Pa kao rasporedimo po ovim godinama, ima. Ispegla se. Pa ja sad nisam razumela, hoće li biti ove zime snega ili neće? U Beogradu je vrlo mala vrtnoća. Stvarno? Izuzetno mala vrtnoća. Pa jel se to dogodilo i kada nema uopće snega? Više bi ovi se kladio na onu varijantu da neće da padne. Ali u planinama će ga biti i dalje, povećat će se snežni pokrivač. Malo da odmorimo od ove kataklizme. Vraćamo se na list Avo. Kaže, Luka isprozivao Sofiju Milošić, upoznao sam te kao lepoticu, sad te gledam na WC šolj. Da li je moguće da je on nju fotografisao i objavio na Instagram profilu? Pa pričate, kako? Evo. Pa ovo je... Pa čekaj, pa kako su ti futbaleri, kako je to ponašanje? Pa nije ovo Sofija. Jeste ona. To je njegova girlfriend. Ne znam kako je ponašanje, ali Luka Jović je sinoć dao svoj prvi gol. U dresu Reala Madrida. Čekaj, kad je video... Kad je video popatilo, sve mu krenulo na bolje. Tako da je da, konačno je 4 mjeseca dao prvi gol. Vidjet ćemo kako će biti sljedeće slike na Instagramu, ali ako tako nastavi... Ma ne, ja sam znao da sve zavisi od Sofije. Evo, pročitaj. Evo, moguće prvo da... Čekajte, vi kažete, upoznala sam je kao lepoticu kada smo se smuvali, a postavila devojka sa WC šolje. Šta to njemu znači? Pa to je kao neki humor futbalera, kao nešto. Pa ja mislim, oni su poznati po humoru. Pa oni su poznati kao ljudi istančanog ugusa i duha. Ne, nećemo njega, mi ćemo nju da pitamo, pošto ništa mi ne verujemo ovde. Mi za nju navijamo. Mi navijamo za nju. Mislim, to je nešto interno između njih dvoje, tako da to je šala koja samo oni razumaju, verovatno.
Čekaj, oni nju fotografisu. Pa da, ili ovo, šta god, neko da. Pa nije valjda neko drugi u WC-u fotograf. Bila sam jednu predstavu davnih dana i bilo je u tekstu, kaže, da li ti voliš uopšte žene? A onda je taj neko rekao, prestao sam kada sam posle jedne ušao u WC. Šta god to značilo. To je umetnički dojam. Pa dobro, ali žene se žale na muškarce. Jao, ne, kako da onda smo u ovom smeru? Da imamo šta kaže sport. Mislim da smo pogrešili. Jesmo, ne, ne. Smo otišli skroz pogrešnom smeru. Pogrešan smer potpuno. Svet i svaku si napada Novaka. Ajmo, promenimo temu. Radimo Armenović. Ko vodi kampanju protiv Novaka Đokovića? Vidjeli ste izjave Rod Lavera koji kaže da Novak nije najbolji ne samo svih vremena, nego nije najbolji u svojoj eri. Jednostavno, on je čovek... Pa Lever misli da je bolji nego što je sad. A opet, s druge strane, mi se mnogo baziramo i razmišljamo o tome šta kažu na zapadu. Ne, mi hoćemo da ga voli i Federer i Nadal, mada je Nadal vrlo korektan prema njemu. Pa, svi su oni korektni, njegov, kažem, kolega, ok, Federer u početku karijere jest imao dosta zlobnih komentara. Ali što se potenciraju to da je Đoković iz Holandije, ne bi ga napadali ovako, pošto je Srbin, stalno je na meti? Pa, zato što mislim da je Novak Đoković sportista koji je najviše podcenjivan u istoriji sporta. Samo u Australiji mu aplaudira, inače... A dobro, ima on i u Aziji je dosta popularan, da ne gašemo dušu, u Brazilu. Mi se obično baziramo na tim britanskim medijima, jasno je što ga Britanci toliko prozivaju. Uništio je život Mareju. Uništio je život Mareja, a dobro, Marej je Škot, ovi će to da mu oprste. Ali pojenta je priča da je on odbio pasoš kad smo nudili. To je Srđan Đoković odbio pasoš Britanaca i to mu nikad nije zaboravljeno i oprošteno. Tako da svi ti tekstovi iz Independenta ili Daily Maila... Dobro, ali i u Njorku na US Openu ga napada iz Virta. Pa on ima to i sukup sa Rodikom i kad ga je isprozivao za neke fantomske povrede pa ga je počistio sa terena. I tako dalje, ali jednostavno, htjeli to da priznali, ne, Mats Wilander je lepo rekao, Novak će da ide do 25. možda i dalje Grand Slema, bit će najbolji i to je to. Srbija do Tokija, naše košarkaške plasirale na olimpijadu. Šta misliš za muškarce? Dobro, evo samo kažemo za žene, pošto je selektorka rekla, važno je učestvovati, nikada nije važilo za nas, mi u Tokiju ne idemo kao turisti. Mi nigde ne idemo kao turisti, mi se uvijek borimo za neka najviše odličije, pogotovo u ekipnim sportovima. Bože Majković je rekao da će biti oko 100 sportista, da će predstavljati Srbiju. Kad već pričamo o sportu, večera se Zvezda gostuje u baru. To će biti i malo red sporta, red politike. To zanima nas kako će to izgledati. Čovjek je bio gost, on kaže da nije u baru kao u Podgorici, da nije to toliko visokog rizika. Čekaj, bio je korektno na ovoj utakmici. Da kažemo, običajni folklor što se tiče Mila Đukanovića. Crno, beli, nadigrali, jesu protiv Mila Đukanovića. Pa dobro, to je već standardno. Dobro, ali Partizan je na prvom mjestu ABA ligi. Ništa, to znači da će ući prvi u play-off. Partizan ove sezone, ja ne sjećam se kada je imao jaču ekipu posljednjih 15-a godina. On pretenduje na titulu. Jako je Zvezda pobedila u derbi? Jeste, dobro, to je bio odličan derbi košarku, tako da vidjet ćemo, sad će možda uslediti revanš u kupu u Nišu. Igra se kup, Zvezda juri to posebno Euroligi, Partizan juri to finale Eurokupa, ajde ne kažemo i čak i titulu u tom Eurokupu, pa vidjet ćemo, mislim da može biti jako dobra godina za srpski sport generalno. Čović je bio gost i on kaže da je to za igrače koji igraju u Crnoj Zvezdi 4 utakmice nedeljno. Previše. Ne samo za Zvezdu, nego ako pogledate bilo koji košarkaški klub, taj ritam, Euroliga, domaće prvenstvo je, ako nemate jedno 30 igrača u rosteru, je pakao i ne može da se izdrži. I to se vidi na igračima i to se vidi na rezultatima. Jednostavno, mislim da takav Andrej Natrpan. Evo, Luka Jović dokrećio. Eto, ima ga na svim stranama. 92. minuta, konačno 4-1. Dobro. Igro je 3 minuta. Tri minuta mu je znači bilo, 180 sekunde mu je bilo dovoljno da postigne gol. Ubacio ga je na kraju i mislim da... Ne može ništa bez žene. U 88. minutu ušao, u 92. dao gol. 91. 92. dao gol, tako da... Svaka čast. Vidjet ćemo sljedeće slike na Instagramu, možda posle svakog gola i pred svaki gol osvoje neka slika iz... Iskupatio, ali o tom potom. Privatno života, nećemo više komentarisati, ali pozivamo Sofiju, dođi kod nas da mi se porazgovaramo. Do sad su, kaže, krili vezu više. Ali ona
Naš velika je gužva u Madridu, tako da ona drži svoju poziciju, ne pušta u vilu nikoga. A vilu, a ja mislim, možete da uključite preko satelita. Može. Veljko, hvala najlepše. Dakle, Nedeljko, rekli smo, džaba se nadamo. Iako bi nam snijeg dobro došao dok su ovi virusi i grip da poubija sve... Možda to nema baš veze. Dobro, ali ovaj vetar je oterao. A kaže da se vratilo zagađenje čim je stao vetar. Jesi, sada vidimo što. Kada će piti vetra? To je normalno. Znači, ako negdje postoje neki izvor zagađenja, ako nema vetra, ono ostaje tu gdje jeste. Evo, čak smo i danas, nismo loše u ovom trenutku. 54, u žutoj smo zoni. Da, nije. Koje najgori? Pa naravno, Valjevo gas maska, 308. To je po kotlinama, ne znam. Zašto Valjevo tako kriva? Kombinira Valjevo? To se zove Valjevska kotlina. I onda, kao i Užička kotlina, Požeška, izvinite. Kao što je i u Sarajevu. Pa i Savo, u Sarajevo je primjer ono školski za to. Znači, gdje god nema vetra, vetar ide preko ovih brda, iznad toga malo struji, u okrem ostaje tišina, mira. Sve što izađe iz nekog izvora zagađenja ostaje tu gdje jeste. Moramo smisliti veštački vetar. Ili da živimo na planini negde gore, na brdu. Na vrh brda. Na vrh brda, vrdma brda. Dobro. Hvala vam najlepše. Dobro ste čuli, nema nešto pretjerano nade. Velike će biti snega. Evo, Srbi rade ko robovi naljasi, ali zarade 5000 dolara. Čiste ribu, 15-16 sati, malo se odmaraju, a na kraju se isplati. Kažu oni koji su otišli... Imate pauzu od pola sata. 80.000 km. Sati bez prekida. A 5000 dolara? Pa 5000. Pa posle potrošite sve na lečenje kod kuće. Pa tako bi bilo i ovdje, ali niko ne veruje. Ako ćemo platiti koliko onda... Ali ni za te pare ovdje ne bi radili to. Mislite? Šta on rade tamo? Ne znam, nisam baš... Šta on je ovu ribu? Čista na traci. Čista riba. Tako je se, čista se. Nema stajanja. Nema, neću više o tim životinjama i to šta Kinezi jedu i kako je došlo do... Mi ćemo da budemo slobodni ljudi, makar za 200 evra. Može, pa i može da se sloboda plati. A ovi Amerikanci ne budu robovi za 5000. Može, ću tako da završim. Pa tako. E, pa nastavljamo sutra. Isto vreme, isto mesto, večeras ćirilica. Uživajte. Prijetno.